I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u treću epizodu, sa vama je Bub Radić. Danas ćemo napasti jedan napad i pokazat ću nečije baze. Ajmo promijeniti. Neću se razmetovati, samo ću gledajte, narod, ovaj TH10. What the fuck? Narode, ja ovaj TH10 mogu da dobijem. Evo ovdje bacite Google da proverite nešto. Ja ovo nikad mogu da dobijem. Ili ne. Sigurno sam da. Evo napadamo narode, evo sad evo narode, moramo to pogledati samo. Ako ne možemo. Znam se da malo bi bilo ne hiljate. Narode, mi ako dobijemo, mi smo kraljevi. Eto da znate, narode, da smo mi kraljevi. Ne, ovdje će se pozdraviti, a i Hilarka, pardon, će se pozdraviti s nama. Neću uzeti nijedno. Da li, ovo je samo bilo sa zvukom. Da li je moguće? Nemoguće slušati sad. Ne, vreme, zašto postojiš vreme? Joj, vreme, narode, vreme. Gledaj se u vreme. Pa ćemo ovo je silver ball, nismo još. Jao što mi krivo da smo dobili, bi bilo vjekna. Drugi put. Što se kaže drugi put. I ispali se. Spelo. Da, narode, sad sam htio da popravim ove baze. Izvinite sad što mi pas laje. Vada se neće smetati klipu. Sada sam htio da pokažem... Htio sam da vam isto kažem da pratite sad ću vam kažem Vito Ultimative Channel. To je jako isto jedan dobar kanal. Sad ću vam pokazati baze koje su naručene. Evo Vito je naručio bazu. Vito 7. Zidovi nisu baš upgradeovani. Od 1 do 5 trojka. Ne može više van. Može 2, ne, ali 3. Dobro. Solidna baza koju još ću pokazati, da. Evo ovako, jedan veliki, kako da nazovem, drugi isti đavo je hteo da pokažem njegovu bazu.
Evo sam da ja uđem. Samo da nađem, on je u jednom planu Killer GM. Pogledajte ovu fantastičnu, neverovatnu bazu. Ta baza se sastoji od jako dobrih zidova koji su upgradeovani, ali tek je početnik za TH7. Za TH7 je početnik i to. I pokazat ću još jednu bazu, pa time završavamo današnji deo. To je Muro Miloš. Evo, pogledajte ovu bazu TH7 od 1 do 5.4. I to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video, vidimo se uskoro, ćao.